Dobar dan. Da li ste upućeni da su mesne prerađevine paštete i viršle kancerogene? Jes. I šta mislite o tome? Da li je to tačno ili je to neka propaganda? Pa verujem da je 90% tačno. I šta mislite po pitanju toga? Da li će to uticati na vas da kupujete dalje ili da smanjite kupovinu ili? Pa naravno. Nećete više kupovati? Ne verujem da ću više kupovati, pogotovo zato što imam dete i njemu je najviše i bio prioritet kupovina tih mesnih prerađevina, kao i sva ostala deca najviše vole viršle i te mesne prerađevine paštete i naravno da ću razmisliti dobro o tome šta ću kupovati. Pravo da kažem, verujem, delimično verujem da ima tu nešto što nije u redu, tako? Što nije u redu, da. Pa jel bi nastavili da kupujete? A pravo da kažem, slabije i kupujem sad. Zbog ovog obaveštenja ili od ranije? Pa i zbog obaveštenja i od ranije. Da li biste smeli decu da dajete ovu hranu? Pa pravo da vam kažem, ja deci govorim da ne jedu ni paštete, ni viršle, ni kobasice. Koliko će oni da poslušaju, to je do njih. Mada, čim se nešto priča, mislim da ima tu nečega.